program koji slijedi nije prikladan za mlađe od 18 godina. Pre samo nekoliko meseci surovi pljačkaši, nemilosrdne psihopate, bezočni silovatelji, bezumni lopovi, nastrani prevaranti i ostali ljubitelji emisije Dnevnjak udružili su se u paklenom planu... Stani, okej, nemoj komaša. Da, nemoj, znači normalno, fino, nemoj komaša, ajde. Udružili su se u paklenom planu da izvedu pljačku veka uz desetine nevinih žrtava i ogromnu materijalnu štetu. Ovo nije priča o njima. Ovo je priča o daleko većem zločinu. Prošle godine vlada Republike Srbije donela je odluku po kojoj svi oni... Ne kao Mašan, nemoj kao Mašan. Ne, nimalo. I reci poreska uprava, a ne vlada Srbije. Vlada Republike Srbije donela je odluku po kojoj svi oni koji su zarađivali putem interneta moraju retroaktivno da plate državi porez i to za poslednjih 15 godina. 5 godina, nije 15. To znači da svi oni koji su putem interneta predavali Kinezima, dizajnirali na Upworku ili primali zaradu od svog YouTube kanala, moraju da plate državi za 15 godina unazad. Međutim, šta se dešava kada se oglušite o pravila države, pređete na drugu stranu zakona i naterate ceo Interpol da traga za vama? Ovo je priča o surovom slučaju utaje poreza. Cijel život sam bio takav, razumeš. Znači, nikad nisam htio da radim ono što mi kažu da radim. Kao digni 2 prsta, pitaj učiteljicu da ideš u WC. Ja šta ću, bre, pa šoram kad ja hoću, brate. Znaš, kao, gasi bojler kad se kupaš, nemoj da stavljaš živu vevericu, sendvič, tako te neke fore. E pa... Čeko, može slika? Može, brate, ajde, pucaj. To je to? To je to. Ajde, brate. Ne! Uglavnom, šta sam hteo... ostani u školi, mali. Hoću. Ajde, čao. Šta sam hteo da kažem? Niko mi nikad neće naređivati i govoriti šta da radim. Brate, ajde, možeš samo malo levo, ajde. Ovako? Tako. Bolje, Dobar. to sve, okej. To. Niko nikad mi neće govoriti šta da radi. U noći između tog i tog januara, 20-neštogodišnji Stefan Papić sedeo je za svojim kompjuterom radeći uobičajene stvari. Međutim, jedan pogrešan korak skupo će ga koštati. Dok je pregledao enormnu zaradu svoje sasvim obične emisije, ni slutio nije da ga neko posmatra, ali i prisluškuje. Opet ne valja, opet si komaša, nemoj samo komaša. To lutko moje, tako je, to srećo. Ja sam sedeo ovde i gledao sam neki reality na TV-u, a supruga je bila tu u kuhinji. Nešto je kuvala i znam samo da je odjednom prestala da kuva i pitala me da li čujem. I tad sam čuo, neko taj porez. Ja sam popunjavao onaj formular da mi se pare od YouTube-a prebace na račun u banci. Kako sam kliknuo da mi se pare prebace, tako su oni pokucali na vrata. Dobroveče. Da li vi verujete u Boga? Jebeni Jehovini svedoci. Koliko god puta da im kažeš da te ne zanima, oni opet dođu. Međutim, nedugo nakon što su Jehovini svedoci otišli, ispred zgrade začule su se sirene. Znao sam da je to to. Bili su brzi.
Bilo je biti ili ne biti, sad ili nikad, sine. Uz to sam uzeo najneophodnije i iskočio kroz prozor. Sećam se da su te večeri sirene hitne pomoći mogle da se čuju ispred zgrade, a to je odzvanjalo, a mislim to je nama ovde uobičajeno u ovoj zgradi, pa oni svako malo dođu po babarajku jer ona malo pa umre. Da mi je neko rekao da će se udati za ovakvog monstruma koji svoj prihod ne želi da podeli sa državom. Ne bih mu verovala. Da mi je neko rekao da ću se spetljati sa čovekom koji ne plaća porez. Fuj! A, jesi znao da je oženjen? Da, znala sam da je oženjen. Da mi je neko rekao da tako ružan čovek može da ima i ženu i ljubavnicu, ne bi mu verovao. Mi njega nismo voleli još kad se on pojavio u ovoj zgradi. On je imao ono, znate, ono dole, Ljubavi, izvini, molim te, dođi ovamo. Jeli, kako se zove ono što ima ovo odgore, ono dole? Hlamidija. Eto, hlamidija. On je imao hlamidiju, ljudi. Posle nedelju dana od njegovog dolaska, pa ta stvar se raširila po ovoj zgradi, pa cela zgrada je imala baba Rajka s 3. sprata. Imala ova Zora što ti piješ kafu s njom, jel tako? Pa ja sam čak imao. Ma, preko gelendera 100%. 100%. Nakon cele noći provedene u begu, Papić je potražio utočište kod svog dugogodišnjeg poslovnog partnera. 4:30 ujutru ja spavam kad neko zvoni na vrata. Ustanem i pomislim se, a to će všan njome ko mi zvoni u ovo doba noći. Dobro večer. Da li vi verujete u Boga? Jebeni Jehovini svedoci. Ja ih lepo uslužim, ugostim. Pojeli su, popili su i otišli su. Ja sam njemu banuo na vrata negde oko 5, pola 6, slagaću te, tako nešto je bilo. On mi je otvorio vrata, lik je držao pištolj, brate, bio je sav krvav. Ok, klasičan utorak, ja sve to razumem, međutim ono što je meni bilo čudno u tom trenutku je bilo to što je lik imao 2 tela u stanu. Sad ja razmišljam ono kao, možda nije zgodno da ga, probudio sam ga, znaš, on kao treba mi pomoć, možda nije zgodno da ga pitam što samo 2 tela u stanu, znaš, iskulirao sam maksimalnu situaciju, pitao sam ga za pomoć, međutim on je mene svejedno oterao uz neki totalno idiotski izgovor. Slagao sam ga da moram da se rešim tela, zato što sam morao da činkom butem. Nakon što mu je poslovni partner zalupio vrata, Stefan Papić obratio se svom automehaničaru za pomoć. Pa šta radiš? Opet? On je mene zvao u 6 ujutru, pravo ti kažem. Ja sam mislio zbog nekog duga što mi je ostao dužan za set kvačila i plivići zamajac, ali kad sam ga pitao da li zove zbog duga, znaš šta je uradio? Spustio slušalicu čovjek, naravno. U cijeloj ovoj frci, on je našao da mi traži pare. Pa, što rođeni mehaničar možete zajebe, pa to ne može niko. Niko. Kume, šta ti je to trebalo? Šest, 7 sati ujutru, ne znam kako je bilo tačno, koliko je bilo ja gladan, žedan, sine, u gaćama, brate, napolju -15, -50, šta -15, brate. Međutim, ono što je meni tad davalo snagu, to je taj adrenalin, kapiraš, mene je to palilo, meni glavom odzvanjalo, postao si kriminalac. Postao si kriminalac, postao si kriminalac, postao si kriminalac, postao si kriminalac, postao si kriminalac. A čuti, brate, ko ti kurac, brate? Pa rekao sam sebi ovako, šta god, gde god, kako god, ali u zatvor neću ići. Dugo godina smo radili zajedno i uvek je bio takav. Tvrdoglav i odlučan. Ako taj čovjek odluči da ne ide u zatvor, on ne ide u zatvor. Ajde bre, znaš ti šta se dešava po tim zatvorima, bre? Tu se ne zna ko koga... Ne do Bog niko. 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 Sateran do zida, sam, bez nade, utočišta i pantalona,
Papić se odlučio na jedini korak koji mu je preostao. Ne, šta radiš? Izlaz napolje! Napolje izađi, o Bože! Vratio se do kuće da se obuče. Taj čovek je uvek bio pametan. Mene je zapravo ta njegova inteligencija osvojila. Samo što ja nisam očekivala da će koristiti u pogrešne svrhe. Mene je uvek palilo to što on koristi svoju inteligenciju u pogrešne svrhe. Šta? Onda je inteligentan, skonto bi on do sad da sam mu montirao fiksni umjesto plivajućeg zamajica. Vidi se, ne lažemo, ja sam vrlo dobro znao šta radi. Sam znao da je utaja poreza, da je to jako jebena rabota, pa stari Al Capone pao zbog toga. Ali ti kažem, opet sam bio u fazonu opasan život, uvek sam volio taj hod po žici. To je nešto neverovatno, kapiraš, pogotovo kad padnu, to kad sam gledao, znači umro sam. Kako je vreme odmicalo, zbog nedostatka hrane i vode, snaga je napuštala Stefanovo telo. Mislio sam to je to. Gotov sam. Snaga me napuštala, sirene su se čule sve jače i jače. Znaš ono kad ti kažu da ti cijel život proleti pred očima kad si blizu kraja. Tako mi je bilo. Tako mi je bilo. Tad sam se sjetio svih dragih ljudi iz života i šta sam im uradio ja ovim. Sjetio se žene, sjetio se kuma, ne znam, sjetio se Feljhudija, sjetio se u stvari, kad sam krenuo da razmišljam, sjetio sam se kako su svi oni zajedno bili na Fruškoj gori, na onoj vikendici od Medijapana, bez mene, jedino ja nisam bio tu, svi moji ljudi, ja nisam bio tu, znaš. Onda sam počeo da razmišljam kako sam razmišljao, onda sam skonto. Nakon dugog razmišljanja o dragim ljudima, Stefan je konačno saznao zastrašujuću istinu. Šta? Molim? Onaj materijal, Medijapan, se zove Medijapan zato što, verovatno, kad su ga naši naručili iz Kine, pisalo kao Made in Japan. I oni fazon seljaci nisu znali kako da ga nazove, nazvali ga bukvalno Medijapan, jebote. Skapirao sam još jednu stvar, a to je da bilo kako bilo, ja za zatvor moram biti spreman. Ako me na kraju uhvate, ja moram nabaciti opasan izgled, jer jedino opasni likovi mogu pregurati tamo. Zato sam otišao, nabacio sam frizuricu, kasnije sam otišao do Miše, tatua na medak, rekao Mišo, pobrati me, baci mi nešto za zatvor, kontaš. On mi prvo dao ricinu savulje, ja rekao Mišo, ne, taj zatvor, treba mi tetovaž. Evo, radio sam tetovažu, završio sve to, onda ste mi prišli vi sa tom kamerom. Doduše, u stvari, pre vas je prišao isto neki lik s kamerom, brate. Fazon lik mi tražio da mu pokažem dupe pred kamerom i da će mi fazon čokoladicu. Mislim, debila na svakom koraku. Nakon njega ste mi prišli vi sa kamerom, to, krenuli da me ispitujete, evo, to je to, ja znam da sam zajeban. Ja znam šta sam uradio, znam kakve posljedice sve to ima. Znam da je utaja poreza strašna, ali tu smo gde smo. Nastavit ću da se krijem tu kod ortaka u 5 sekunda 23, sprat 15, stan 12. Ako me ne uvate, super. Ako me uvate na kraju krajeva, bit će mi bar drago da sam učestvovao kod vas u Ćirilici. Kao što ste videli, dela imaju svoje posljedice. Zato dobro razmislite pre nego što ih počinite, koja je cena koju ćete platiti vi i vaši najmiliji. Gledali ste sasvim običnu emisiju Crtica dosije, a ja sam Mašan Lekić. Hvala vam. Pa nisi Mašan, joj Bože. Ja sam Miloš Milaković. Miloš Milaković. Moje ime je Miloš Milaković. Ja sam Miloš...